Bruno. Bruno. Opet sanjaš. Goniš Lucifera? Jesi li ga uhvatio ovog puta? To ne valja. A da te čuju one gore, znaš naređenja? Ako nećeš da izgubiš lep topao krevet, otarati se tih snova. Znaš li kako? Nauči da voliš mačke. Ozbiljno. I Lucifer ima dobrih strana. Jedna stvar, on ponekad je... Mora biti nešto dobro u njemu. Hajde, Bruno. Hajde. Znam da ti nije lako, ali pokušajmo bar da budemo složni. A to važi i za tebe, vaše visočanstvo. Bruno! Hajde. Pomiri se. Hajdemo napolje. Hajde, budi dobar. Hajde. Izvolite, vaše visočanstvo. Bruno! Bruno! Opet sanjaš. I to da juriš Lucifera. Pa jesi li ga uhvatio? To je ružno. Pa zamisli da te neko čuo. Znaš naređenje? Ako ne želiš da ostaneš bez toplog kreveta, prestani da ga sanjaš. A znaš kako? Nauči da voliš mačke. Stvarno ti kažem, ima Lucifer i dobrih strana. Naprimer... Pa, ponekad on... Sigurno ima i nešto dobro. Bruno! O, Bruno. Dođi. Ideš napolje. Znam da nije lako, ali moramo da pokušamo da se slažemo. To važi i za tebe, vaše veličanstvo. Vreme je za doručak. Svi u dvorište, brzo, brzo. Hajde, dođite, doručak.